preduzetnika JCI Niš organizovala je prvu u Nišu HR konferenciju, odnosno konferenciju o upravljanju ljudskim resursima, koja se održala 23. i 24. maja u hotelu Aleksandar. Imali smo tu čast da su veliki stručnjaci iz oblasti upravljanja ljudskim resursima držali ovu dvodnevnu obuku. Među njima to su bili Sandra i Srđan Provulović, zatim Milica Trajković i Tamara Stojanović. Sandra, ja bih vas pitala koliki je zapravo značaj upravljanja ljudskim resursima. Pa svakako da je veliki značaj upravljanja ljudskim resursima i nekako taj značaj će biti sve veći i veći u vremenu koje sledi. Definitivno da je globalizam prisutan i u našoj državi i da jednostavno mi nismo mimo svih dešavanja, iako je naš narod sklon da nekako misli da smo na repu događaja, definitivno nismo. I meni je jako drago što i Niš prepoznaje potrebu za unapređenje menadžmenta ljudskih resursa. Mi sada na obuci imamo priliku ne samo da radimo sa polaznicima koji su direktno iz sektora menadžmenta ljudskih resursa, već su nam tu prisutni izvršni direktori i generalni direktori i uglavnom ljudi na tim pozicijama ne posećuju obuke ovog tipa, nego uglavnom su tu prisutni direktori ljudskih resursa ili specijalisti ljudskih resursa u određenoj oblasti. Tako da je ovo samo pokazatelj o značaju i o zainteresovanosti niških firmi za menadžment ljudskih resursa i to je jako lepo. Na koji način i kako je zapravo Komora mladih lideri i preduzetnika organizovala ovu konferenciju? Pa izuzetno sam zadovoljna i želela bih i da pohvalim vašu organizaciju. Vidim da je to organizacija koju čine mladi ljudi. Vidim da ste svi obrazovani, da ste vrlo posvećeni u tome što radite. Sve je proteklo bez greške i na nekom najvišem nivou. I bilo mi je zadovoljstvo da sarađujem sa vama i volela bih i dalje da sarađujemo i da ovo bukvalno bude prvi u nizu događaja koji će se dešavati dalje na temu menadžmenta ljudskih resursa.